Ovo je domaćinska atmosfera, da neko ne pomisli da sam otišao bez... Samo zato što dvoje pričljivih ljudi u studiju, zajedno sa tobom, a puno je tema, to bi zahtevalo jedno sat i po. Ja moram da uputim jedno javno izvinjenje, pošto sam te pre nekoliko emisije javno prozivao kako si se ugojio, sad moram da ti kažem da si došao ovaj... Vratio se u formu, Igore. U formu, ne znam šta si radio. Pa bio mi ikonos čoveč. Pa spremao se za plažu. Relativizuju sve moje napore da budem zdrav. Zdrav život. Igore, ovo postaje manir na televiziji, pala je bubica, ja možda nisam adekvatno obučena. Ja ću pomogu. Samo sekund. E, Sule, ja nisam baš ovo uradila kako treba, ubiće me Boske posle. Dobro, super. Hvala. Igore, mi smo zahvalni što si uvek fantastičan zagovornik i veliki drug i hvala ti što si došao i danas. I moram da kažem ljudima da smo se dogovarali za ovaj razgovor pred 10 dana. Jesmo. Jer hvala Bogu, situacija od juče, Bogu hvala, se dobro završila. Juče nas je ponovo okupirala vest Kladovo i onda sam pomislila, Bože, Igor je sutra gost. Ali evo, osmeh je na licu. Jeste osmeh. Naravno, brzo se ta trauma za sve nas brzo se rešila u pozitivnom smislu. Šta se desilo? Kako je moguće da u vrtiću? Mislim, to... Ne mogu. Ali moguće je. Moguće je. Naravno da je sve moguće. Ne mogu niti u bilo koga da upirem prstom. Zaista ne znam sve detalje. Ja sam imao jako puno poziva i jako puno poruka sam dobio preko društvenih mreža, ali ja moram ljudima samo i sada da kažem. Dakle, ja nisam imao sam upravo neko gostovanje juče televizijsko na jednoj lokalnoj televiziji. Kad sam izašao, tu je brdo poruka je stiglo. Moram samo da kažem ljudima da kada su deca u pitanju posebno, jako vodimo računa i ne želimo nikakav senzacionalizam, niti želimo da prvi izbacujemo objave dok zaista ne proverimo. I sa druge strane, ne smemo da objavljujemo fotografiju deteta dok ne dobijemo odobrenje roditelja. Mi u tom momentu nismo imali to odobrenje, nisam imao ni zvaničnu potvrdu da je dete zaista nestalo i zbog toga se nisam ni oglašavao. Ali eto, srećom se sve dobro završilo i nije bilo potrebe da se dalje širi ta priča. Hvala Bogu. Način na koji zapravo pristupaš temi govori o tome koliko, a svi znamo koliko si ozbiljan čovek i u tome što radiš i koliko je tvoja životna misija važna za sve nas. E, sada da idemo u nazad. Komentarisao si na Twitteru aktualnu situaciju u Iranu. Mislim da je taj Iran me je jako podsjetio na ono što se desilo pre nekoliko dana, nažalost, u Prištini. Meni je teško da govorim o tome. Apsolutno je svima teško, ali ono što je u toj... Dakle, u Iranu se dogodilo, uhapšena je žena. Uhapšena je žena koja je upravo zbog nekih verskih, ne znam ni kako bi ja to, verskih ubeđenja ljudi smatraju da imaju pravo da oduzmu jednoj ženi život zato što ne želi da se u 22 godine, zato što ne želi da nosi nešto što ona u tom momentu ne smatra da je potrebno. I to je zaista, mislim da niko u 19. veku nije mogao da zamisli da će se tako nešto desiti u 21. jel da, ali se dešava. I ono što je jako bitno i u toj tragediji, a i u ovoj tragediji u Prištini koja se desila, je to što su te neke hrabre žene zaista odlučili da kažu po cenu svog života, dakle, zaista u Iranu izaći i način kako oni protestuju i kako su oni rekli to simbolično ne, je zaista ne za Nobelovu nagradu, nego onako za jedno klanjanje svih nas prema njima. I zbog toga sam jako, jako ponosan na ljude koji imaju hrabrosti da zaista na neke potpuno besmislene stvari odgovore razumom. A razumom i svojom hrabrošću. I nažalost, ti neki ljudi su spremni zbog pravih i ispravnih razloga za nekad buduća pokoljenja da daju svoj život. Dotako si se Prištine. To je u tom trenutku bila bomba. Bar kada su ljudske reakcije, pre svega, što je neizustavno. Baš mi je teško da mi ne padne koncentracija da o tome razgovaram profesionalno. A s druge strane, zanima me dokle se stiglo sa time. Da li će to uspeti da se stavi u neke pravne okvire i da negde promeni svest
jer nije prvi zločin tog tipa na toj teritoriji. Nažalost nije. Nažalost i za mnogo zločina mi tu ne znam. Ja sam potpuno kao da sam imao neki predosjećaj nekih mjeseci i po dana pre nego što se sve to desilo. Bio sam u Prištini i u severnom delu Kosovske Mitrovice razgovarajući upravo o toj tematici. Moje organizacije i mene lično je Kosovo jedna jako, jako interesantna tema. Interesantna po pitanju što se i čak i kod nas mi nemamo apsolutno i jako mali broj podataka, ali kad pričamo o Kosovu, o Prištini, generalno ne možete da dobijete ni jedan statistički podatak, vi ne možete niti da nađete pravog sagovornika da razgovara o toj jednoj jako osjetljivoj temi. Koliko je to duboko otišlo i koliko je taj način razmišljanja potpuno pogrešan. Možete da vidite i po tome što gotovo svi, a to ste videli sigurno u medijima, koliki je broj osuđenih ljudi, znači optuženih, pardon, bilo ili na uslovnoj slobodi ili su imali neke simbolične novčane kazne, dakle govorimo o silovanjima i obljubi maloletnih lica i bili su pušteni na slobodu. Čak i sami tužioci i sudije su jednostavno znači, u svojoj ljudi, glavi imali tu svest da to nije zločin. Hoćeš da kažeš da pravni sistem tamo ne funkcioniše, da je mrak dublji nego što mislimo i da su kazne za ljude koji su u to uradili besmislene. Besmislene. Apsolutno besmislene. Ne postoje. Dakle, ne postoje. Mogu slobodno da kažem, ne postoje. I ono što moram da kažem, da Priština jeste, zaista, ali nemoj da se zanosimo, nažalost, takvih zločina moramo biti svesni toga. Da toga ima, siguran sam, u manjoj meri, mnogo manjoj meri, ali da se to dešava i u severnom delu, tačnije, ajde da kažem, u našem, u srpskom delu, da toga ima i da samo moramo da se obratimo pažnju, da ohrabrujemo žrtve ili potencijalne, ili one koje su preživjeli da o tome progovore i da prijavljuju. Nažalost, da bi se to dešavalo, moraju institucije da rade, a vi ste rekli upravo sada jednu stvar, institucije faktički ne postoji, ne rade. Progovorile su i neke žrtve ovde i dolazimo opet u situaciju da je javnost podeljena i o tome si govorio i u emisiji Mi danas. Ono što hoću da te pitam, a vezano je lično za tvoju muku, za tvoju borbu i za tvoju bol, a to je oglasio si se na društvenim mrežama i pozvao si konkretno jednog čoveka koji ne znam kako bih nazvala, ajde da ostanemo u okvirima televizijskog žargona koji neprimereno govori. Dakle, ti imaš suđenje sa kime? Da, i vi treba da ostanete, pa ću ostati ja, naravno. Treba da budemo, da ostanemo jako i prisebni i racionalni u takvim situacijama koliko god da smo povređeni. Pogotovo kada govorimo i iznosimo neke činjenice ovako javno i kada informišemo veliki broj ljudi. Moram da kažem da je Žarko Popović, koji je bivši pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova i posebno je značajno to što je on radio u odeljenju za suzbijanje seksualnih i krvnih delikata, što je tek daje onako neki šlagvort na ovu celu priču, je sebi dao za pravo da iznese toliko teških uvreda na račun jednog mrtvog deteta i na račun porodice tog mrtvog deteta, da je to zaista neprimereno za svakog običnog građanina, za svakog normalnog čoveka. A kada to kaže neko ko je bio zadužen da sprovodi zakon u ovoj zemlji, onda to je posebna težina svemu tome. I onda i sam čovek u nekoliko medijskih nastupa i u nekim emisijama na YouTube-u koje se mogu videti, sam poziva na, ukoliko to nije tačno, da me taj čovek tuži. I ja naravno posegnem za pravnim sredstvima koje mogu da iskoristim. Jer verujemo u pravni sistem i ne verujemo da sistem funkcioniše samo na ličnoj osnovi, već on, nadamo se, radi. Apsolutno, apsolutno i verujem i ja potpuno mogu da svaki argument ili ono što je on izneo, ne mogu reći argument, glupost koju je izneo u onome što je govorio, ja mogu da pobijem istog trenutka i mogu da govorim o tome. Ali reći za jedno dete da je bilo ispod plavog mosta, aludirajući vrlo jasno
dakle, jasno za jedno, svima, šta jasno to znači. Svima, da je dete, 15-godišnje dete na tako mučni način stradalo, da je silovano, ubijeno i ti takvu stvar možeš da izgovoriš, preko toga ne može da se pređe. I mi smo tužili čoveka, ja lično, tri puta je upućen poziv, čovek jednostavno nije primio poziv i evo ja ga javno pozivam u ponedeljak u 13 časova Osnovni sud u Beogradu, dođi da se suočimo, pa da se pogledamo u oči. Ja je žarko želim da tog čoveka pogledam u oči i da mu kažem samo kako možeš tako da pričaš. Naravno, neka sud bude taj koji će presuditi u tome da li je on kriv za nešto ili nije, ali pre svega imam tu želju zaista da čoveka ovako kao što vas sada gledam, da gledam isto i njega. Ovde smo da napravimo neko bolje društvo i neki bolji život za svu našu decu. Rekao si, niko nije mogao u 19. veku da zamisli. Imali smo puno poverenja u ovoj 21. vek i čini se da na svim nivoima nekako failujemo kao društvo i kao ljudi. Hvala ti što si uvek tu za nas. Jako malo vremena danas imamo. Potegnuli smo neke teme, a mnogo pitanja mi je ostalo sa strane. Vidimo se što skorije, jer ostao je i taj Niš, ostala je i Monika. Zanima me tačno, konkretno, gde si stigao, međutim, javljaju iz režije da imamo... Sve mi je jasno, imali ste izuzetno važne teme i teške. Moram da kažem, jako sam sa pažnjom slušao i prethodnog gosta koji se javljao iz Moskve. Ja ne morate apsolutno niti da mi se izvinjavate. Meni podrška ne samo vas, nego uopšte vaše televizije, pre svega mislim na organizaciju koju vodim i stvarima koji se bavimo je izuzetno važna, tako da mislim da nemate apsolutno razloga ne da se izvinjavate, nego ja imam obavezu da vam kažem hvala. Hvala tebi.